I gde ste, braćo, dobrodošli u novu epizodu Minecrafta preživljavanje. Kao što vidite, tu je sa nama ova mlada, lepa, rozoplava kučka, šalim se, devojka. I kao što vidite, prespavao sam noć i tu mi je bed, pokupit ću ga i ovo ću isto pokupim. Tako da, u ovoj epizodi ćemo da pravimo bazu. Sad ne znam gde bi trebao da je napravim, mislim gde bih hteo da je napravim, brate. Realno, ja bih možda napravio tu, ali mislim da ima čak i boljih mesta jer nisam obišao drugi deo. Mislim, nisam gledao na drugi deo ovog village-a. Tako da, brate, možda na drugom delu ovog village-a ima neki kao deo da može lepo da se gurne, kako bi rekao, kućica, brate, neka lepa, fina, dobra. Za početak se meni sviđa i ovaj ovdje ovako deo, kad bi napravio jednu gajbu i tu pored imam ovo i kao da to bude, razumete. Tako da ću probam tako nešto tu radim za sada, pošto mi se ovaj biome sviđa i ovdje imam već ono pola stvari odrađeno. Tako da, brate, ajde da pokušam tako nešto. Mislim, ako mi se ne svidi, naravno, boleće me uvijek da uzmem i da se okrenem i da odem, brate. Tako da, ono, najlaganije, to je najmanji problem. Tako da, hoću probam ovdje da odradim to. Dakle, ajde da iskopamo malo drta ovdje, taman ovo izravnamo. Ovo izravnamo i ono tamo i bude i ovo i ono tamo super, tako da, ono, ovo zna malo da potraje ovo kopanje drta mrtvog, brate, koliko to mrzim, jebote, to nema ni ide, buraz. Evo, vidiš ti sad kako ja sad da sve ovo okolo očistim i ostavim ovaj ovdje blok. Jebi ga, mora srušim sve, razumije, nemoj, ili da ostaviš ili da srušiš, razumije, nemoj to, drugačije, ne ide. Ali ja ću ga srušim malo kasnije, zato što sam već iskupao dovoljno drta, sigurno. Koliko mi treba, samo sekund, 52, da imam i više nego dovoljno. Tako da, idemo odavde, ovako, to je to, sviđa mi se. Sad ovako, neću da ostavljam prazne rupe. Izvinite. Šta? Samo sekund. Ok, problema smo bez. Dalje, pa mislim da bi mi ovo bilo malo iskreno za kućicu, tako da bi ja ovo produžio bar za još blok 2. Da, produžio bi ja ovo za blok 2 još. Zato što će ono, lepše će izgleda. A ja imam jako cool ideje za kuće i tako to. Mislim, meni ideje padaju na pamet dok je gradim. Ja sad nemam uopšte ideju kako će kuća da izgleda, niti kako ću da krenem, niti išta, ali ono, ne znam kako sam krenuo, ali eto, idem korak po korak, vidite, evo ga, dirt, pa jedno drvo, drugo drvo i tako, razumeš. Babam, aha, dobro, tap. Još mi fali dirt, brate, koliko drta mora sakupljam ja ovdje. Ovo je nerealno duže. Ja gledam ono, brate, 54 bloka, rekao, bit će mi dosta, ono, kara banana, druže, treba ti 664 bloka, brate, ono. Ali dobro, ovo je dosta i jebe mi ti mamu kako sam omašio onaj blok tamo, kako mi ideš na kurac. Dobro, to je to. Tako tu da stavimo, da možemo lakše se popnemo kad trčimo. I vjerojatno ću odavde da napravim isto jedan prilaz i ovdje s jedne strane, razumeš, da bude to ono bumbonica. Tako da moram da seckam drvca. Drvca će da mi budu potrebna, znači dobro, imam ja neku ideju u glavi i ne znam da bi sekao ova drva. Daj, seći ću ova drva zato što će da mi padnu ovi saplingsi. Tako da ću zasadim nova na bolje mesta, ili da ono tamo, a treba mi ovaj wood običan. Tako da ću ovo da kopam, ljudi mi se čujemo kad ja iskopam jedno 3 i 4 steka, brate, wooden blokova, brate. I ljudi, posle malo zabave i kopanja drveta, ja sam potrošio svoj pickaxe, ne pickaxe nego axe.
Tako da ovo što sam sakupio idemo da placeujemo i to ovdje, ne znam zašto sam krenuo tamo, ok. Idemo, ovako imam 51 tako da ne znam da li da krećem baš od ivice ili da krenem onako jedan blok sa strane ili baš od ivice onako da ga, pa ne znam, ja bi od ivice bi ga ovdje s ove strane, a s ove strane bude ovako. Ja bi ga pre tako uradio, tako da ćemo to tako da uradimo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ili 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Da, definitivno 2, 4, 5, u stvari 5. Idemo 5 u vis, ići ćemo 5 u vis. 6 mi je malo previše. Tako da idemo 5 u vis, ovako. Ne znam zašto, ali ja kad pravim kuću uvek je pravim, hoću odmah do ovog. Ok, imam jednu ideju za to tu. Ne ovdje. Iskopaj ga. What the fuck, šta si to čulo? Šta si to čulo? Životinja. Ok, mislim da sam ja životinja. Dobro, ovako i je to taj blok? Ja mislim da jeste, to je taj blok, baby. Ok, ovako i sada idemo ovako. Znači dam i dam. I to je to, ok. Sad idemo na ovu stranu, u stvari fuck me. Ovo ne sme da stoji ovdje ovako. Fuck you, ima da te pokupim, bitch. Ok, ovako kad je pre pao mrak, evo te, pogledajte i ovo. Ljudi, pao mrak, brate. Ok, idemo op, još, opala. I još jedan, a taj jedan ide ovdje, ovako, pap. To je sad to. Sad vamo, ok, 4, 3, 2, 1 i fuck, jedan mi fali, brate. Ladno mi samo jedan fali da završim skroz ovu. I fuck mi, mislim da bi trebalo da legnem da spavam, pošto se spavnuju mobovi već. Tako da prva kućica, već ima krevet. Spavam sa krevetom u ruci. Krevetu. Da li to ima smisla? Ok. Gori u paklu, čukelo, gori i ti isto, i ti. Zašto on tamo ne gori? Zašto mrtvi creeper ne gori i ovaj me video? Zašto mrtvi creeper ne gori, brate? Oh no, to je to je onaj zaleđeni, ne zaleđeni, nego onaj iz mora, taj. Ok, sad mi treba, brate, novi X. Bilo bi lepo kad bi našao neki cave, ali to nećemo u ovoj epizodi da radimo, tako da u ovoj epizodi samo, imam 3 samplika, u ovoj epizodi ćemo samo da, koje drvo bi mi bilo lepo pored kuće, ovdje na primjer ovako, ok, znači moramo da imamo neka lepa drva tu kod kuće, ovdje ovako jedno, i možda da stavimo jedno, pa ne znam, ovdje mi nije baš nešto, tu želim da imam čist prostor da gledam. I može i evo ovdje jedno, ovako, ima mjesta tu da izraste lepo drvce, ok. A ja se bacam na posao da još vuda kupim, yeah. Ok ljudi, ja sam faktički sva drva u mom okruženju isekao. Tako da ja ne znam više koje drvo bi ja mogao da isečem, a imam samo 33 ova. Ona drva još nisu izrasla, vidim tamo jedno drvo. Mislim, iću ka njemu i tamo, verovatno ću morati da idem u šume po drva. Kao što mogu da vidim da u blizini nema drva, jedino ako budem imao sreće pa da sakupim malo više saplinga i onda da napravim bukvalno farmu drveća tu oko village-a, brate. Ali ako to budemo uspod uradim, ako ne, brate, ne, onda tako da mi se nastavljamo sa kopanjem, brate. Evo ljudi, brate, našao sam malo
koula, tako da ćemo to malo da iskopamo, pošto mi je to ono isto neophodno, brate. I to moram da imam i za torče posle, kad budemo išli u cave-ove, brate, dole, da se borimo sa onim čudovištima, brate, da, zato će mi trebati dosta torča. Tako da moram da kopam ovaj coal kao da mi je poslednji buraz. I išao bih vamo da vidim čega ima, aha, ipak nema ničega. Hteo sam da kažem da bi išao tamo da vidim čega ima, ali ne želim sada da rudarim, tako da ono, to ćemo u nekim drugim epizodama. Da, ja ću samo da iskopam ovaj ovdje coil na brzinu ovako, tap, da ne smetam nikakvim mobovima ovdje, a i taman mi daje malo experience, tako da ono što da ne, brate, ajde požuri, koliko ovdje coala ima, brate, ja ne mogu verujem, imam 45 wooda, što je premalo i dalje, naravno treba mi još 3 puta toliko, brate. Ali neću kucam komande, znači ljudi neću kucam komande, hoću budem good guy, znači da ne kucam komande, da budem ono baš good guy. Tako da idemo drvce ovdje da isečem, pa onda ovamo drvce da isečem, pa opala, opa ljudi, pogledajte šta sam našao, još jedan village koji ćemo mi upravo da opljačkamo, samo ja isackam ovo drvce ovako, tako. Gde ste šmekeri, stigo Bojan Kvakić, ti si zablokirao tu malo, a? Kako si muta, brate, ne znaš u svoju kuću uđeš. Ste čuli? Nešto je napravio, šta si napravio, bitch? What? Pljačka, brate, pljačka i vrata ću ti srušim. Ovo je pljačka, bari, ti uzmem vrata čak. Ovdje ima konjić i ima, What? Imate ovo? Pa vi ste moji, šalim se. Da, ovo selo je mnogo življe nekako, ima mnogo više ovih, kako zovu, ovih degena i možemo se tradujemo s njima, tako da življe definitivno. Tako da i možda bi mogao tamo na vrhu, najveća kućerina od tamo bude moja, da, bitch, mogao bi tamo da napravim, mogu bi tamo da napravim kuću, samo moram da se vratim da pokupim, samo moram da se vratim da pokupim sve ono drvo tamo što sam izgradio, jer ne želim da to samo tako ostavim, jer tu ima sigurno jedan stek drva, razumeš, tako da to ne želim da ostavim i da vidim šta još imam sve tamo da pokupim i da pokradem i onda da se vratim nazad. What the fuck, ja ovo još nisam vidio i ne znam zašto mi sve živo skreće pažnju i ovaj video ima da bude predugačak. Trudim se da nađem malo irona na početku odmah ovako, kao što možete vidjeti, i to 3 komada, daj mi 3 komada, i više od 3 komada, jer to ima 6, sad mi da ima 6, i ima 6 komada, bari, kopaj to, brate, to je to, matori, to je to, uzmi malo i ovo coala, čisto onako, da uzmemo malo experience više, razumeš? To je to, kopaj, dosta trči napolje, brate, nemamo torče, nemamo ništa, brate, nemam shield, znači ubit će me. Nisu toliko loši ovi zombiji, ali su loši, brate, oni skeletoni i creeperi, zato što ne možeš od njih toliko dobro da se obraniš, brate. I zašto ja nisam pojeo malo peda. Ne možeš s njim da se toliko obradiš, brate, i mnogo kenjam, brate, i daj da kropujem ovo, brate, znači, stavim pauzicu, na mene slušate kako kenjam dok ja prebacim sve stvari, razumiješ, brate? What the fuck? Znači, trčim i tamo je bilo još njih 300 sigurno, nego samo trčim onako i ne osvrćem se, what? Točno sam ga čuo iz sebe, brate. Great, da, baš je great, samo da me oni tamo ne vide. Probat ću da idem ovdje okolo, pošto ovi degenerici ne mogu da me stignu. Mislim, svakako ne može da me stignu ovi mobovi, brate, ali smaraju, razumeš, tako da neću moći ni da legnem da spavam od njih, neću moći ništa, potrovat će mi selo, bukvalno, tako da moram što pre da legnem, brate, da dođe dan da svi oni pocrkaju, buraz, znači kome da ukradem ovdje krevet. Nikom, brate, lezi, spavaj, buraz, profi. Sad ljudi, kad je lepo svanuo dan, what the fuck, šta se ovdje dogodilo, kad je lepo svanuo dan možemo da se bacimo na posao, znači brate, vidi ga creeper tamo,
Iron Golem i Creeper, brate, gledaju se bukvalno. Sad je ovaj okrenuo glavu. Ok, moja vizija je da tamo negde ovako, pored one, da bude moja. Evo ovde, bukvalno, tačno tu. Samo ja napravim ovde ovako jednu ravnu liniju, razumeš, od terena. I onda da napravim tu kućicu. A mene zanima šta je ovo ovde, pošto ovde nismo ni bili. Tako da mene zanima šta je to tu. Ja znam da kod village-a mogu da se nađu cave-ovi koji vode do onih za Ender, ono, da se ulazi tamo. Tako da to... Kako ovaj batica ulazi u kuću, brate, nek mi neko objasni, brate, ono. Znači, molim te, Burazeru, evo da ti pomogne malo, brat. Znači, FTF. Ok, šta ti imaš ovde, to ću da ti uzmem, brate. U stvari neću, trebat ćeš mi. Šta imaš ovde, opala, i to ću da ti uzmem i ovo ću da ti uzmem. Tako viš, trebat ćeš mi ti još, brate. Sad, ja sam mislio da to bude, on tu nešto gleda, pravi neki štek u krovu, brate, nebitno, to niko ništa nije vidio tu. Sad, ja sam to hteo da to bude ovde ovako, znači malte ne iza njegove kuće. Tako da bi trebalo da izravnam ovaj ovde ceo deo i ovde da postavim blokove ovako do gore, do fazom pola njegove kuće će bude u blokovima puno. Tako da i onda tu lepo da izravnamo i to napravimo da bude ozbiljna priča, brate. I kogod kaže da je craftovanje, brate, mislim buildanje i to, brate, u Minecraftu lako, građenje kako god želite, uopšte nije lako, znači morate se potrudite brda. Ne morate se potrudite toliko oko toga kao kako će to da izgleda i kako ćete da ga napravite, nego oko resursa, znači toliko resursa treba da vi napravite sve to, znači mining, znači sačuvaj Bože koliko mora se minuje, ne samo za kuću, eventualno za sve u Minecraftu treba mnogo vremena, brate, se minuje da bi se, samo ne wooden pickaxe i stone pickaxe, za to je najlakše napraviti, to je najbrže napraviti, realno. I puku mi ovaj šavel i mrzi me, brate, i da se sklonim od tog drta, brate, hoću rukom da ga iskopam sad, sve do posljednjeg, dođi vam, još dva, još jedan, posle si pari, to je to. Sad da ih popunim ovde ovako, ovako da baš bude onako puna rupa, a ne da sad ja uzmem uradim ovo bukvalno. Pa mislim, što to ne bi uradio, brate? Pa mislim, realno, ajde u kurac, ono. Šta ću ja sad tu se cimam, brate? A realno, buraz. Evo i ovaj viče nešto, brate. Jede govna i on. Tako da, brate, što ja sad tu drko punjavam ovdje rupu, trošim, brate, blokove bez veze, brate. Tako da neću to da radim, brate. Ovako samo. Fuck, i dalje mi fali dirt. Mnogo drta treba ovdje, mnogo. Ljudi, čujete vi ovo? Samo sekund. Evo ga. Znači, to se čuje samo kad sam ovdje. Znači, gledao sam ovdje u kući, ovdje okolo svuda, nigde se ne čuje, samo kad sam ovdje. Znači, pretpostavljam da ovaj cave dole, kao što vidite ovdje sam malo ogradio sve da mi to tu bude lakše malo, da ne bi pao tako kad idem i to. Ali ne znam kako i odakle dolazi taj zvuk. Mislim, kapiram kako, ali odakle, brate? To mi nije jasno. Nema veze, tako, nema veze, ajde. To ćemo za sada zanemarimo. Ali ovo će bude brutalna gajba, ja sam mislio da to bude evo odavde, fazon pa tako nešto ili ne. Odavde, pa tako 1, 2, tako ovde, fazon, isto koliko i njegova, do tu bukvalno. U stvari neću, da izgleda malo lepše, stavit ću 2 bloka iza, brate. Da. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, i sad u širinu koliko će da nam ide? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Da li nam ide 10 ovako? Da, nek nam ide 10 ovako jer će u dužinu mnogo više da nam ide. Tako da mislim da to nije pametno baš da nam ide previše i u širinu i u dužinu, jer bi to onda bila vila, brate, to više ne bi bila kuća. Tako da negde mora da bude kraće, brate.
E sad, koliko ćemo u dužinu? Ako je 10 u širinu, pa moramo bar 15 u dužinu, tako da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oh my fucking god. Bojao sam se da neću imati, brate, da neću imati dovoljno mesta do kraja tamo. Ali dobro je, bilo je, GG. E sad je ovako, ok, i sad samo još ova dva dela. Ovaj zombi je ovdje najglasniji, tako da je sigurno ovdje negdje dole, ali to ćemo u nekim drugim epizodama da odradimo. U ovim epizodama to još nećemo da radimo i kao što vidite postavio sam i ovaj ovdje deo i krenuo sam ovaj ovdje deo da postavljam, a sve ostalo ćemo ljudi da završimo ovu kuću u sljedećoj epizodi, a do tada vi ostavite jedan like, share i subscribe ako vam se svidio video, i ako nije naravno ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Naravno i pišite dole u komentarima šta želite još da vidite u Minecraftu ili šta možda imate neku ideju kako još da sagradim ovaj ovdje deo, nemam pojma, ali šta god imate u planu javite mi dole u komentarima, sve čitam i odgovaram, tako da to je bilo to, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, do tada imate jedan veliki pozdrav, braćo.